To neka pesma? Je to neka pesma ili priča neka? Šta je to? Kada? Kada? Nisi mi to ranije pričao nikad. A? To je nešto novo sad. A? Jel? Šta ima novo? Jel? Stvarno? Stvarno? I šta još? A? Gde si bio? Gde si bio? Sve mi ispričaj. Sve mi ispričaj gde. Jel? Stvarno? To ono što smo ti ja išli malo pre u park. E to? E to. Što smo išli u park malo pre. Jel jeste? I? Šta je bilo u parku? Ona deca što su igrala fudbal. I? I šta je još bilo? A? Što su rekli da je baba onaj mali? Taj mali, je baš taj mali što su rekli da je baba. Znaš, sećaš se? Se sećaš? I? A? Kako? Tako? I? Dvim usta. Nemoj ješ portiklu, to bez veze. I? Gde smo još bili danas? U pekari onoj. A? Ono kad si se probudio, sećaš se u pekari? A? Sećaš kad si se probudio u pekari? Se sećaš? A nemoj prsto usta, nego mi kaži gde si sve bio. Ispričaš tati kad dođe gde si bio i šta si radio, hoćeš? Hoćeš da mu ispričaš? A? A? Nećeš? Što nećeš? Sramota te, šta? Stidiš se? Stidiš se, šta? A? Se stidiš? A? Stidi se on mali, vidi kako se stidi. Šalji tati poljubac ovako. Ovako. Tako. Da vidi tata kako. Ovako. Tako. Tako, tati si poslao poljubac.